Narodna biblioteka Veljko Petrović u Bačkoj Palanci tokom jula i avgusta meseca skrati svoje radno vreme i radi od 7 do 14 časova. I ove, kao i prošle godine, Veljkova bašta, kako je nazvana bašta biblioteke, neće biti prazna. Ona će, za sve koji žele da vreme provedu u ovom divnom ambijentu, biti otvorena od 7 do 19 časova. Ovo je prostor na koji su radnici biblioteka, mogu da slobodno kažem i naši sugrađani, jako, jako ponosni. Ova bašta je nešto što, na čemu bi nam mnoge biblioteke u Srbiji, pa i u većim gradovima u Beogradu, Novom Sadu, pozavidele. Od 1. jula ova bašta radi od 7 ujutro pa do 19 časova, a zavisi od potrebe, možemo i do ponoći. Nekako je davno romantizam izašao iz biblioteka, tako da neko veče kada su ovde nastupali rokenrolci, neko se upitao otkud sad rokenrol pa u biblioteci. Naravno, tu je mesto za rokenrol muziku. Veljkova bašta nas je udružila, kulturni centar, turističku organizaciju, tako da smo svi se nekako ovde udomili, nekako ugnezdili, a najdraži naši gosti su naravno deca koja svakodnevno dolaze ovde, pa čak je jedna od najlepših slika kad vidim deku i baku koji uguraju u kolisima svoje unuče koje ni prohodalo nije. Ulaz u Veljkovu baštu tokom letnjeg perioda je iz ulice Jug Bogdana, a pored dece i penzionera koji spas od vrućina nađu u hladu kestena i lipa u Veljkovoj bašti i na miru čitaju dnevnu štampu koju bibliotekari ostave, baštu rado posećuju i ostali. Ovu baštu koriste studenti, nekako tu priroda i znanje, sticanje znanja i veština se isprepliću i tu se bolje osjećaju. Neki dan bio Dragutin Bek, poznati pisac, ne samo u našoj sredini, nego i šire, koji nam je ponudio svoje knjige, svoje književna dela. On jako lepo radi sa decom, tako da će ovo biti sada prvo druženje sa Dragutinom Begom. Direktor upravnik Matice Srpske, Selimir Radulović, jedna od poznatih imena koja čini čast zaista i meni i radnicima biblioteke i celom srpskom bibliotekarstvu. Neki dan me nazvao i kaže: imate divnu Veljku baštu, da li mogu novosadski pisci, akademici da dođu? Naravno da mogu da dođu. Nama to čini veselje, nama to čini širenje kulture i nešto što zaista biblioteci pomaže da ispuni onu svoju misiju i da se uklopi ovo vreme 21. veka koji je nekako vreme prebrzih željem za prebrzim zadovoljstvima, da se knjiga nađe ponovo na stolu. Vlada veliko interesovanje za organizovanje večernjih programa u Veljkovoj bašti, što nam daje nadu da će leto u Bačkoj Palanci biti ispunjeno dešavanjima iz oblasti kulture u prelepom ambijentu.